dolini skrivenoj medveda je mali dom, oni čak i lete, pogledajte. Neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, svisli bi taj pravi mali raj, ali neće da pomoći je. Maleni medvedi će doći kao jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako znaš da sanjaš ti najlepši san od svih, primit će te odmah u svoj šumski svet. Ti čudesni maleni leteći medvedi. Budi miran. Hoćeš da nas čuju? Ništa novo. Smrdo! Šta je ovo? Šta? Zvuči kao Sliniša kada je loše raspoložen. Meso. Strava. Što? Volim to. Obožavam. Hajdemo, Smrdo, postajem nervozan. Dobro, ponesi kutiju. Šta? Što da ne? Super! Hej, Smrdo! Smrdo, sačekaj me! Hopi preko! Teže je bez krila, ili tako, deki? Malo vežbe i bit ću kao ti. Hajde, Peco. Slušaj. Zvuči kao... Sliniša, ako je on, stvarno je loše raspoložen. Hajde. Pogledaj tamo dole. To liči na krv. Ili je neka vrsta otrova. Zmije. Nisu iz naše šume. Može biti. Mrzim zmije. Kada me Sliniša jednom ugrizao, danima sam imao alergiju. Ne mogu li da pomislim šta bi se desilo kada bi me ponovo ugrizla. Au! Zmije! Velike, ogromne, ružne, crvene, otrovne zmije! Otrovne! Jeste! I duguljaste! Spasavaj se ko može! A zubi, kakvi zubi i te male gladne oči. Danima ću to sanjati. U pomoć, u pomoć. Kako bi bilo da odemo odavde? Dobra ideja. Tako je. Moramo da se vratimo i upozorimo ostale. Uspeli smo. Misle da je šuma preplavljena zmijama. O, zubi. Velike crvene zmije, baš smo ih zavrnuli ščere. Da znaš da jesmo. A sada drugi deo mog fenomenalnog plana. Jel i ja učestvujem u drugom delu? Pitaš me da li ti učestvuješ u drugom delu? Aha. Ne. Ponesi kutiju. A sada ću da repujem mali rep. Ja sam Sliniša, zovu me Ljigavac.
Suzi mi puzim kao gmizavac. Zubi mi oštri, telo mi dugo. Visok sam i vitak. Čuješ li moj zag, taga, zag, taga, zag, taga, zag. A, baš je dobro, sviđa mi se. Ja sam Slinđa i svašta ću vam reći. Volim da igram i volim da pevam. Imam višak mozga i trikova dosta. Volim da se šalim, šalim. Zag, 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 zaga, zag. Najzad, sve se rimuje. Sliša, klizguz, A? šta radiš? Prizivaš kišu. Prekini tu igranju i pusti jadnu sovu da spava. Da vidimo. Balzak, ptico stara, paži šta pričaš. Posle onoga što sam upravo čuo, ti bi trebao da poletiš na jug. Na jug? O čemu pričaš? Zmije, crvene zmije. Moj partner i ja nemamo od čega da se plašimo, ali ti i ostali bolje da brišete. Misliš da su otrovne? Vrlo otrovne. Nije da me se tiče, ali uskoro će raditi za mene. Ko kaže? Moj partner. Upravo smo se dogovorili. Pa nije tvoj partner slučajno naš stari drug Smrda? A, ovo zaslužuje rimu. Bingo, pogodio si. Znači, taj mangup nam je navukao zmije. Već si poleteo na jug, dobar potez, te zmije su ogromne. Oho, velike, mora da su ogromne. Bye, bye. Vratit ću se ja. Buduće vreme. Ne zaboravi, zmije se penju na drvo. Aha, morat ću da sačekam jednog od medveda da se pojavi. Ti si lud! Rekao si Balzaku da sam ti ja partner. On je stara sova, ali nije glup. Posumnjaće. Izvini, Smrdo, ali ne verujem da će se dosetiti. Nadaj se za tvoje dobro. Kako da ispravim ovu glupost? Ti! Kolica, kutiju, konzervu, šta ti treba, šefe? Samo reci, već je tu, šta ti treba? Ti! Ja? Nisi siguran? Imam zadatak za tebe. Okej, šefe, primljeno. Neko mora da je kod kuće. Nadam se da ih nisu uhvatile crvene zmije. O, Balzak, svuda sam te tražio. Stvarno? A zašto? Crvene zmije, ogromne, na tvom su drvetu. Šta? Grickaju noćne ptice? Moram da idem. Smucalo, upozori prvog medveda koga vidiš. Dobro, požuri. Zmije na mom porodičnom stablu. Sad će da vide. Napolje vi, gmizavci! Suočite se sa Balzakom, knjigopiscem! Pa pokažite se vi, palacovi gmizavci! O, ne! Pustite me napolje! Hej, ovo mi je poznato! Ali niko nije video zmije, zar ne? Ne, ali videli smo trag i otrov. Treba mi još dokaza. Vi ostanite ovde, to je naređenje. Nemoj da ideš, opasno je. Tačno, ali radije ću da se suočim sa problemom. Ako me nema pre nego što sunce pređe ono drvo, pođite u potragu. Dobro, čuvaj se. Aha. Ako je to njihov otrov, mora da je smrtonosan.
si ti? Izađi odatle. Ne vidim ga više. Sagni se. Platon. Platon! Šta ćete vas dvoje ovde? Nismo mogli da te pustimo samog. Ovaj put neću da se ljutim što me niste poslušali. Mnogo bolje. Prikrali su mi se iza leđa, inače bi videli. Znamo, imali su sreće, to je sve. Nisam ni ja mlad kao što sam nekad bio. Šta? U pomoć, pustite me odavde! Barzak? Pomozite, u pomoć! Hvala vam, napokon. Jesi li video zmije? Ne, ali sam jednu čuo. Ta zmija uopšte nije zmija. Šta? Ne mogu ništa da vam kažem dok ne budem imao dokaze, ali naći ću ih, ne brinite. Idemo i mi sa tobom. Šuma je sada opasna za sve. Naročito za Slinišu i njegovog partnera. Sliniša? I partner? Prognoza. Danas će se zadržati lepo vreme, a sutra možemo očekivati. Plate će uskoro biti isplaćene. Taj siktav zvuk koji njegov može da stvori me podsjeća na siktanje ljute zmije koja upozorava. Ovo je upozorenje. Ovo je zvuk opasne hemikalije koja se zove fluorokarbon i nalazi se u vazduhu. Ona pravi rupe u atmosferi. Šta? Ona uništava ozonski omotač koji nas štiti od ultraljubičastih zraka koji dolaze od sunca. Bez tog omotača sva živa stvorenja na planeti bi imala velikih zdravstvenih problema. Smrdo, smucalo, gde ste? Za sada budimo zadovoljni što je svetska zajednica odlučila da umanji proizvodnju ove hemikalije za polovinu u sledećoj godini. A sada reklame. Moja igračkica opasna. Ajde, Sliniša, ne sanjaj. Sve sam to čuo glasno i jasno iz kutije koja govori. Čovek kaže da je fluoroburbon opasan. Ako ljudi sami to kažu, onda mora da je tako. Smrdo, smucalo je u pravu. Ne bi trebalo da se igramo sa ovim sprejom. O, poštedite me. Dokazat ću vam da u ovome nema ničeg lošeg. Evo, jel sad u redu, a? Za sada je u redu, ali šapa može da ti otpadne svakog časa. Bolje se nadaj da neće, jer da bi se moj plan ostvario, moram i tebe da isprskam. Hajde, veliki šefe, leteći medvedi nikom neće dozvoliti da ih otera iz šume bez borbe. O, kakvo samopouzdanje, ali kada vas ugrizemo, vidjet ćete. Nećete nas uplašiti. O, toga sam se plašio. Ne plašimo se ni tvojih prijatelja. Budite pametni, oprezni, mudri, ili ćete osetiti mog partnera, njegov... Bez zluradi. Baš ti hvala. Ovaj veliki šef mi zvuči poznato u priči. I meni. Da ne poznaješ slučajno jedinu zmiju u našoj šumi, gospodina Slinišu Klizguza.
tog daleža ne poznajem, a sada bolje da krenem. Problem? Veliki šefe crvenih zmija. Ništa ozbiljno. Nadam se. Smirite se. Ovaj posetilac je umiljat kao mače. Ne, mrzim vodu. A ja mrzim lažove. Sliniša! Sliniša? Možda će nam sad reći šta se dešava. Reci. Pa naravno. Bio je to tako dobar plan. Plan? Kakav plan? Pa mi, Govori. Rekao sam Smrdi da su ti plavi burboni u kutiji opasni, ali nije hteo da me sluša. Kladim se da sada uništavaju ozon kao što je rekao glas iz kutije. Polako. Šta je opasno? Kakav ozon? Ozon je u vazduhu i kada Smrda pritisne dugme na kutiji, ono sikće kao zmija i jede ozon. Onda je Smrda mene isprskao i... Dobro, ali kakve su to prskajuće konzerve? Jel to znači da nema zmija? O, ne. Samo te kutije koje prskaju nešto crveno i fluorobulbarno. I čak i ljudi misle da je taj fluobulo opasan. Pa da, i Smrdina kutija koja govori je rekla da to povređuje biljke i životinje. Moramo da nađemo Smrdu i Smucala i da im uzmemo konzerve ili šta je već to. Za mnom, posao je pred nama. Od uvek sam sanjao da ću ovde biti glavni, a sada sam osramoćen. Mislim da ćemo ti oprostiti trenutnu slabost, jer ovo što si nam rekao nam može pomoći da spasimo šumu. Mislite da ću biti heroj? Pa ne baš, ali nećeš biti niko i ništa. Plan sa Slinišom je propao. Šta ćemo? Trči! A kutija? Pusti kutiju! Brže! Hvala Bogu. Raziđimo se! Hej, čekaj! Nađi sebi žbun, šefe. Smucalo, nije video igre, moram da se sakrijem. Eno ga! A? Beži! Ne vredi, Smrdo, predaj se. Nikada. Pa, dobro. Šta sam uradio ovaj put? Pored mnogih drugih stvari, ugrozio si sigurnost šume sa onim konzervama punim fluorobananama. Također si ugrozio zdravlje svih biljaka i životinja u šumi. Također si imao hrabrosti mene da isprskaš tim sprejom. I je li to sve? Reći ćemo ti kad da počneš da radiš. Šta? Da radim? Jeste, opraćaš svaku mrlju te stvari. I to celu šumu. Sa ovim i to odmah da počneš. Dobro si to uradio. Mislio sam da ćeš se sažaliti. Za takve kao što je on nema milosti. Smucalo, gde si?
smrda čisti. Zašto ne bih uključio kutiju koja govori? Kakva borba? Da li će je stići? Da? Slika se vratila. Ne, oni su bili brži. O, da, on je stigao loptu i to je go! Pobedio je domaći tim. Oni su sada prvi na tabeli, prvi. Gol! Tada! Tada! Ovo je bilo interesantno, ali ne bih ponovo da probam. Smrdi se to ne bi svidelo. Našao sam strava sklonište. Mene si definitivno iznenadio. Osušilo se, neće da se skine. Skinut će se dok pođeš kući. Super! O ne! Pada kiša. Kiša, ta predivna kiša. Sve će da opere. Još malo bez gledanja i... Šta? Tvoje omiljeno jelo, špagete sa paradajz sosom. Šta je, šefe? Još sosa? Ne, previše sosa. Ništa mi nije jasno, šefe. Drven je, drven. Ne želim više da vidim tu boju dok sam živ, jel razumeš? Dobro. Čudno kako se samo razbacivao sa tom bojom, mislio sam da mu je crveno omiljena boja.